Kad govorimo o nitima ili thread lift, moram da kažem da tu isto postoji jedno zaluđivanje naroda. Između ostalog, jedan od prvih doktora koji je krenuo sa tim kada se pojavilo o tome u našoj zemlji sam bio i ja i još jedan moj kolega, doktor Vlada Ribnikar, ali vrlo brzo se pokazalo da je efekat tih niti nikakav. I to je ostalo danas da nijedan ozbiljan doktor na svetu više ne radi niti, čak naprotiv. Zašto? Prvo, brojne komplikacije, brojni problemi, granulomi, ispadanja niti i tako dalje, osjetljivost kao strune ispod kože. Drugo, nije svako lice za te niti ni bilo predviđeno, tako da to apsolutno ne treba uzimati u razmatranje. Treće, efekat toga pa ne traje od 6 meseci, kaže se do godinu i po dana, ali to nikada nije tako. Znači, u suštini jedna potpuno stvar koju treba odbaciti. Ako neko i radi o tome, moram da kažem da nije dovoljno verziran i mislim trebalo bi malo da se pročešlja savremena literatura po tom pitanju. S druge strane, i to je ono što se kaže, svi ti koji vam nude da vam prodaju te niti, kažu odličan je efekat kod osoba od 25 i 30 godina. Pa šta će osobi od 25 i 30 godina bilo kakav lifting? Pa to je glupost. To je tek kao, evo nešto smo uradili. Ako neko hoće da kaže, bio sam kod nekoga, molim vas, nemojte da idete. Zna se gde su i koje su ordinacije, ozbiljne, gde treba raditi i to je jedina sigurna stvar. Lepo kaže jedan naš kolega, malo stariji, kaže najveći rizik za svakog pacijenta je neiskusan doktor. Eto. Znači, niti treba zaboraviti na taj uopšte tretman.